U Domu kulture u Grdelici sinoć je uspešno održano veče pod nazivom Demol Radio Life. Tradicionalno jednom u toku meseca uz živu muziku i simulaciju radio emisije u Grdeličkom domu kulture se čitaju stihovi ili priče, kaže direktor ove ustanove kulture Marko Trivunić. On dodaje da je ovo izuzetna prilika da se dočara jedno prošlo vreme i to u poetskom i muzičkom smislu. Stihove za ovu priliku napisali su Rade Mitkić i Ivana Ćirić. Sinoć je održan demol. Odlična je, odlična manifestacija, već sam u nekom kontekstu pomenuo da je to muzičko-zabavni program, radio emisija uživo, gde čitamo priče i različite pesme koje pišu Dragan Mitkić i Ivana Ćirić. Muzički program takođe, uživo muzika ide, sinoć je bio Boško Stojiljković, tako da je to jedno veoma lepo veče. Ja toplo preporučujem svim građanima Grdelice, Leskovca, Bojnika, Vlasotinca da posećuju, da dođu. Jednomesečno se održava demol u Domu kulture u Grdelici, dođu, popiju kafu, večeraju pre ili posle toga, imaju sat vremena, jedan veoma lep kulturni sadržaj i kući, odu u svojim kućama veoma zadovoljni. Prisutni su uživali, a zakazano i novo druženje idućeg meseca u istom terminu.